Ja sam prvo gospodina Stoparića pitao da li zna šta znači izraz postrojba. On je znao. Iako je to novo komponovani hrvatski izraz, on je znao. Rekao je jedinica. A onda sam ga pitao da li zna šta znači izraz satnija. Satnija. On nije znao. On je odgovorio da to znači puk, a ja sam mu rekao da to znači četa. A koji je čin satnik, gospodine Stopariću? To onda mora biti kapetan, ili tako? Ako je satnija četa, onda do majora maksimalno. Da, kapetan ili kapetan prve klase, nema šta drugo da bude. Vi, gospodine Stopariću, ne koristite izraze točno promoviranje, pozornost. Da li znate šta znači reč pozornost? Pažljivo gledati, pažljivo smotriti. Biti pažljivo, obratiti pažnju. Ali ne koristite taj izraz? Ne. Sad, kad vas je tužilaštvo pripremalo za ovo svedočenje, danima vas je pripremalo, 4 sata dnevno, veći broj dana, da su vam dali da potpišete izjavu u kojoj stoji satnija, pozornost, kolovoz, ožujak, da li biste vi to odmah ispravili i rekli to ne može biti vaša izjava jer vi nikad tako niste govorili? Govorim srpskim jezikom, a mogu da razumem kolovoz kao asfalt ili put, ali ne govorim tako. Kolovoz znači avgust u ovom smislu, mjesec avgust. Isto tako znači put. Jeste. Vi biste dakle upozorili tužilaštvo da to nisu vaše reči i ne mogu biti u vašoj izjavi, jel tako? No, ja tako ne govorim, kako mogu biti? Da biste odmah rekli, gospođo Dal, ja tako ne govorim, ne može to biti u mojoj izjavi. Da li biste tako rekli? Vjerojatno bi.